sad tu treba da se kaže? Nema tu neke velike misterije, niti... Tu su jaja, mislim. Kokošija... Evo, tu je 10 komada, može i 50 da stavi u veću šerpenju, naravno. Skuva se 10 minuta, a onda ovo se već skladi. To smo spremili presolac. Presolac, što znači? Da ima previše soli. Doda se na litar vode 3-4 kašike soli, što mu dođe nešto 5-6% recimo, rastvora soli. Doda se glavica luka, ona je isečena na pola. Doda se lovor, ruzmarin, biber, ja dodam i beli luk natrpam i majčinu dušicu ili timijan, to je onako fino dođe. I kada skuvaju ova jaja, šta ćemo da radimo? Fino ih malo ulupamo, a ne definitivno, ne skidamo ljusku, ubacimo ovako. Tegle manje, veće, već zavisi kako ko voli. Dodamo presolac i stavimo na hlad frižider ili na terasicu ili već negde. I to minimum 2 dana da stoji, da lepo srž jaja povuče to što se nalazi ovde spati. Onda cela priča. Onda posle treba očistiti ta jaja, kada odstoje dovoljno, očistiti i služiti gostima. Uz to, naravno, može da ide neki sos od rena, nešto onako, pavlaka, ljuta, slana, kako voli. I ovo praktično nema tu neke misterije velike. E da, zaboravio sam da kažem, tu dodam i ljute papričice. Ubacim, ide, rekao sam ruzmarin je tu, tako? Tako je. Ruzmarin, majčina dučica, ljute papričice, beli luk. Sad gotovo u ovo zimsko vreme, to je obavezno i to je cela priča, nema ništa više, gotovo. Ende. Ende.